Ekipa emisije Glamour ovaj par pratila je od samog početka, kada su objelodanili da su u vezi. Da je u pitanju i te kako skladan i harmoničan odnos, bilo je jasno u svakom razgovoru sa Anom Sević i Darkom Lazić. Nedavno su se daleko od očiju medija i venčali, a u petak Ana Sević je na svet donela devojčicu. Ni visoka temperatura nije sprečila predstavnike sedme sile da se okupe ispred jedne privatne bolnice u kojoj se ova pevačica porodila i čekaju da se pojave srećni roditelji. Prvi se pojavio ponosni tata Darko, koji je sa osmehom na licu i potrebnim stvarima došao po svoju ćerku i suprugu. Si uzbuđen? Kako nisam. Hvala lepo. Hvala vam divnim čestitkama, mi moramo unutra pa ćemo posle da idemo svi zajedno. Sat vremena kasnije pojavili su se i ponosni roditelji, ne krijući uzbuđenjem, a nas je odmah zanimalo na koga mala Lorena liči. Jedan dan na mene, jedan dan na tata. Svaki dan drugačije. I ovog puta Darko je maksimalno bio posvećen svojoj supruzi. Darko je bio na nivou zadatka kao i uvek i sve je prošlo onako kako treba i zaista... Pa poljubi mamu lepo. Hvala vam. Oću, tako reći. Hvala vam što ste uz nas. Osjećaj koji je Ana imala kada je prvi put uzela svoju ćerkicu u ruke je neopisiv. Ne postoje reči kojima mogu to da se opiše. A evo i zašto je izbor pao baš na ime Lorena. Zato što je lepo i drugačije. I ima lepo značaj. Hvala lepo, ljubimo vas. Ekipa emisije Glamour čestita mladom bračnom paru na prinovi.